Živanka Ivanović i njen suprug svoj rad su otpočeli 2007. godine i na svom domaćinstvu uzgajaju domaću hranu i domaće životinje. Vila Melodija se nalazi u Grabovici na 650 metara nadmorske visine, 6 km od Gornjeg Milanovca i okružena je živopisnom prirodom koja čine okolna brda, livade i šume. Živanka nam je govorila o tome da li je početak bio težak. A nije bilo teško zato što nisam znala u što ulazim. Suprug mi je rekao da to posao zahtjeva sve to, ali ja to nisam razmišljala o tome. Jednostavno krenula starija ćerka, treba da krene na fakultet u oktobru, mi smo u martu krenuli sa ovim. Tako da si morao da nađeš način da obezbediš sredstva za Beograd, ali je to ispalo posle toliko kreativno lepo i to je neka druga dimenzija skroz. Pre koliko godina je počela sa... Pa je to 18. godina kako mi radimo, da. Zašto baš Vila Melodija? E da, Vila Melodija je ime ove vile koju je dao naš stric Milivoj Ivanović, on je bio dirigent, violinista, bio je mnogo toga je bio u životu i on je to napravio svojoj ženi kao iznenađenje, nije ni znala kad se pravila ova kuća, tako da je to sve autentično što se vidi, mi ništa nismo tu menjali. Objekat raspolaže sa 7 kategorizanih ležajeva. Na pitanje šta je interesantno turistima i šta to imaju u svojoj ponudi, Živanka kaže. Sve im je interesantno. Ja ne znam, ne mogu da nabrojem, ali priroda lepa, ne mogu mi da kažemo da je naša najlepša priroda na svetu, ali eto, lepa je kuća napravljena na dobrom mestu, pogled je izuzetan. To što mi imamo našu baštu, životinje, sve, mogu da deca uživaju i sa životinjama, mogu da roditelji pomažu u bašti. Ništa se to ne prska, ali traži mnogo vremena da se to čupa trava. Ne možeš da, kad prskaš hemijom, ti isprskaš jedno, dva, tri, pet puta, završio si. Ovo se svaki drugi dan prska sa tim nekim organskim sredstvima, tipa od bršljena i tako nešto. Tako da, mnogo vremena treba, ali na kraju kad to stane sve na sto, onda bude izuzetno. Pored smeštajnih kapaciteta, u vili gostima je dostupna i hrana koja se pravi od proizvoda koje uzgajaju naši domaćini. Kuvam, da. Tako je počelo, tako sam ih navikla i sad mi nema nazad. Sve kuvam što se inače jede u selu, odnosno u porodici, zemljani lonac i pasulje, kupusti, domaće meso, naše pilići, imamo svinje, imamo baštu našu organsku, znači to su jela koje se spremaju, to ona klasična, najobičnija, kojima niko od njih iz belog sveta koji su dolazili nije našao manu, čak su uživali. Znači naša hrana je najbolja. Jeste, jer su kad su došli, jedna velika grupa Amerikanaca je bila, došli su iz Sarajeva, jeli su ćevape, kao ćevape su nešto najljepše. Ja došla ovdje u zemljenom šerpi, loncu, napravila sarmu, pa sa nekim rebrima, sa što nešto. Kad su oni probali, kažu, definitivno je sarma najbolja. Naša sagovornica se bavi ručnim radom, slika na staklu, a također proizvodi razne likere, kao i med sa orasima. Pa kad sam krenula, ja sam krenula sa manje posla i sve sam sama radila, kako je posao bio sve obimniji. Ja sam tu imala neko iskustvo i onda sam nastavila da radim sama, tako da uglavnom sama sve to radim. Slikam na staklu, uvek sam dobro crtala, slikala, pa mi je to dobro došlo kada je prvi gost došao, nije imao nijedan suvenir da se kupi, pa sam krenula od tog čokančita, pa neku čašu, flašu i tako je posle to krenulo onako na veliko za pojedine kuće koje drže suvenire. Naši domaćini imaju goste sa svih strana sveta, a jedan bračni par je kod njih proslavio 40 godina braka. Godinama rada se ne stiče samo iskustvo, već i mnoga prijateljstva koja su opstala čak i deceniju. A na naše pitanje o prijateljstvima naša sagovornica je dodala. Ima ih baš mnogo. Pa eto, imamo goste dvoje iz Illinoisa koji dolaze ovde neki 10-11, 12 godina, više ne znam nija koliko dugo. Ne svake druge, svake treće godine, kako kad, nekad su i svake dolazili, zavisi. Kad je gospodin, on je doktor, otišao u penziju, onda su dolazili skoro svake godine. Tako mi njima priređujemo neke iznenađenja kojima oni ne sanjaju, kao za njihove neke godišnjice, kad su se uzeli, ovako u života pričaju o deci, sve, ja samo zapišem datum i sljedeće godine
su mi se najavili, najavio ih je ovaj turistički vodič, ovaj što ima agenciju, i rekao da mora u Veneciju da ide za njih, jer su na nekom putovanju i da mora da ih dovede kod nas ovde. Da li je zahtevno i izazovno baviti se ovim poslom, bilo je naše pitanje za Živanku. Ja ne znam više da li mi je to zahtevno, ja sam godinama u ovom mjestu nekako navikla na sve to što radim, sve što dođe novo ja se lako prilagodim, tako da ovaj, bude to dobro. Često smo dobijali i sredstva bespovratna, u početku smo iz TOS-a iz Beograda dobili, mislim, ovaj, konkurisali smo kod njih kad su došli ovaj, prvi put kad smo počeli da radimo. Onda smo dobijali više puta, znači ovaj, naša opština je raspisivala konkurs za mnoga sredstva i mi smo ovaj, konkurisali, evo sad smo ponovo konkurisali, mnogo znači. Živanka nam je detaljno opisala kako izgleda jedan njen dan i kako naglašava nije joj težak posao kojim se bavi, jer upoznaje razne ljude i njihove životne priče. Postoje zahtevni i oni manje zahtevni gosti, ali sve je to deo posla i profesionalizma. Zavisi ko su gosti, ako dođu porodice s decom, onda ovaj, deca ustaju rano, naravno, i onda ja moram da ustanem u pet nekad, da bi sva ta neka testa koja treba da narastu, to uveče zamislim testa, da bi uveče imala malo manje posla, da to brže ide. Ovaj, i onda krenem se tako spremanjem ujutru. Često roditelji produže da spavaju, samo deci daju garderobu, ono, i oni dođu ovdje, ja njih tu nahranim, spremim. Onda ih pustim, oni idu kod zečeva, pošto iz zečeva imamo često, idu hrane kuce, idu ovaj, po imanju. A ja onda krenem doručak, onaj, veliki za goste, i dok to se posle, onda ustanu, pa može čaj, pa može, onda tu moraš da staneš malo s ovim spremanjem, pa da malo dok čaj, pa dok kafa, pa dok to. E onda ovaj, oni dok jedu, svi pomažu do duše da se i postavi i skloni. Izuzetni su mi gosti. E onda ovaj, oni odu tako, ili šetaju, ili eto šta već, često su mi neke ovaj, gošće spremane ovde, specijalizacije, i onda one uče, a deca recimo tu buze bazen i to, i onda polako počinjem da spremam ručak. I ovaj, tako, dođemo do ručka, usput odem do bašte da nešto uradim, i za taj ručak, lakše kad ti kupiš gotovu namirnicu, ovako dok ti ubereš, dok šta, opet oduzima vreme, ali kvalitet se na kraju vidi. I dok oni dođe posle ručaju, prođe malo vremena, pa je malo, ajde slatkiš neki, e gotovo, ajde večera, i onda spremljaš večeru, i onda sedimo s njim. Kad večer, onda sedimo, ostanemo dugo i tako se družimo, tu se mi izbližimo, budemo kao porodica. Ali to je ono, često oni spavaju popodne i oni su odmorni, onda mogu da ostanu dugo, a domaćini ne mogu da spavaju. I onda, ono, dok oni odu, dok ti se to pospremiš, nekad bude pola 12, legneš i tako. Težak period pandemije sveo je potražnju na domaće tržište, a Živanka mladima poručuje. Poručim da eto, naprave te neke smeštene kapacitete koji uključuju i neku kuhinjicu. Mnogo znači da ne spremaju sami. Mnogo ljudi nudi, mnogo domaćinstva nudi, znači samo prenoćišta. I eto da opet moraju da posade još nešto, osim toga što znaju da kuvaju i da urade tu baštu. Opet, evo, kao što je ovo slikanje, ja štrikam i heklam i sva što nešto mogu da uradim, nešto što može da ih obrisnu ovu kad im neko iznenađenje napraviš. A što se tiče budućih planova? Buduće planiram, pošto sam ja otišla ovaj, sada u aprilu u penziju, suprug će sljedeće godine početkom tamo ovaj, leta, i planiram da on dođe ovdje, da nas dvoje lagano sve ovo radimo, i onda će moći da napravi još nešto što bi ja htjela se napravi u dvorištu od mobilijara, ovaj, ima mnogo toga što tu treba da se uradi, a on to nema vreme jer je zarobljen tamo gdje radi. Ovaj, tako to su neki planovi, usput uz neka sredstva koje opet budu ovaj, došla da nešto možda i dvorište još malo sredimo, neki još letnikova zadodamo i tako. Uvek ima neke planova, znači ideje se rađaju svakog dana, tako da pišeš i na kraju budeš sreća kad se ostvari deo, jer znaš da ne mogu sve, ali mnogo znači kad ih imaš. Vila Melodija je domaćinstvo koje je prilagođeno zahtevima modernog čoveka, a da pritome čuva srpsku tradiciju i običaje. Cilj naših domaćina je da svaki gost udahne svežinu netaknute prirode koja će trajati dugo nakon odmora.